Znači, svi su otišli na ceremoniju obnove domina. Da. Iako, mislim da Stella nije bila u potpunosti zadovoljna njihovom garderobom. Drago mi je što su otišle, to je veliki dan za Bloom. Sir Enix knjiga! Imate još samo jedan zadatak da biste dobile dragulj hrabrosti. Pronađite žuti greben i uzmite hrabrost iz njegovih čeljusti. Žuti greben? Ali postoji više od 100 žutih grebena u magičnoj dimenziji. Pronađite dragulj hrabrosti. Vreme vam ističe. Ako ne završimo ovu potragu naredna 2 dana, možemo da se oprostimo sa našim moćima zauvek. Potrebna nam je pomoć i znam tačno koga da pitam. Sir Enix kutija! Čuvaru Sir Enixa, molim te pomozi! Šta mogu da učinim za tebe, Tehna? Moramo da saznamo u kom žutom grebenu se nalazi dragulj hrabrosti! Potražite žuti greben u svetu koji je spasen jednim činom hrabrosti! Domino, to je Blumina rodna planeta! Skajeva hrabrost ju je spasla! Hajde da pronađemo tačnu lokaciju tog žutog grebena! Još se brineš za Defnu. Sigurna sam da je danas ponosna na tebe. Primaš veliku čast, Bloom. Ti zaslužiš veću čast, Sky. Ja? Zašto? Ti si spasao Domino. Ti si ovdje vratio magiju. Jesam? Da, jesi. Sa ovim. Uspeo si da izvučeš kraljevski mač iz kamena. A onda si me spasao i vratio kraljevstvo nazad u život. Ne sjećam se tog momka. On je tako neustrašiv. Ti si bio taj momak, Sky. I još uvek si. U redu, Bloom. A sada dođi. Moji roditelji čekaju. Oh, ne sjećam se ni njih. Govori mi! Nikada ti neću reći šta je izvor Sir Enixa, čudovište! Ovo nas nikuda ne vodi. Nikada neće progovoriti. Znam kako da je slomim. Zar danas nije proslava obnavljanja domina? Kladim se da će tvoji roditelji biti lepo obučeni, a nigde neće moći da pobegnu. Ne! Ne! I mislila sam da će to pogoditi. Jeste! Idite na dominu, uhvatite Oritele i Marion, onda će nam reći što želimo da znamo. Možda ćemo se vidjeti tamo. Moram nešto da uradim. Još nije dobro. Stella! Već si nas natarala da se 2 put presvučemo. Svima nam je potrebno nešto malo više. Pošto proslavljamo povratak u život domina, što mislite o... Wow! Cveće! Wow, Stella, kako je lepo! Sada smo savršene! Idemo! Prvo će tvoj otac da govori, a onda će predstaviti Skaja koji može da ispriča svima kako je spasio mač. Možeš ti to. Zapamti, ti si taj momak. Dobro, ja sam taj momak. Vaše veličanstvo? Izgledate odlično! Da li to primećujem Stelin uticaj? Pa, naravno. Hej, dobre vesti! Pronašli smo lokaciju Dragulja Hrabrosti. Da! Na dominu je! Morate da požurite! Pomagat ćemo vam odavde. Poslednji je Dragulj i poslednji test. Moramo da idemo. Odmah! Oh! Bloom, šta želiš da uradiš? Postoji samo jedna stvar koju mogu da uradim. Bloom, šta je bilo? U pitanju je Sir Enix potraga. Moram da idem. Idi, Sky će te zameniti. A? O, čoveče. Hvala.
Hvala vam. Vratit ću se čim bude mogla. Znači... Čuvar kapije Domina je jedina koju Triton nije napao. Da, Serena je u opasnosti. Moramo je zaštititi. Šta je to? Izgubio sam je. Možda Flora zna šta je ovo i kome pripada. Serena! Serena! Ovde sam. To smo samo mi, ne brini. Ja sam pazila da ne nađe Triton. Sve ćemo se boriti da bismo te zaštitile. Triton! Vi mali glodari, mislite da možete da se borite sa mnom? Ne! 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 Serena, tražio sam te. Nećeš proći kroz kapije Domina. Osjećam se dobro. Ovo je tako poseban dan za Domino. Hajde da se pobrinemo da niko ne uživa. Požurite, zveri! Da ga pratim. Moram da ga zaustavim. O, tako je slaba. Ostani sa njom, mi idemo po pomoć. Vinks, stigle smo. Prema Tehni, žuti greben bi trebalo da je odmah ispred nas. I moramo da uzmemo hrabrost iz njenih čeljusti. Znaš, nadam se da je to samo neka metafora. To je test hrabrosti, Stella, ali znam da možemo da se suočimo sa tim. I da završimo potragu za Sirenixom. Magične Wings, Harmonix! Bloom, Vila zmajeve vatre! Stella, Vila svetlećeg sunca! Leila, Vila talasa! Flora, Vila prirode! Idemo! Vinks, Vinks! Desire! Iliris! Šta nije u redu? Triton je bio ovde! Oh, no! Vila je sa Serenom, čuvarkom kapije Dominusa. Povređena je. Vodite nas do nje. Serena, ja sam Bloom. Tako sam srećna što si ovde. Wow! Pogledaj! Povezuju se! Spasila si me! Ponovo imam moći! Naravno, Serena! Flora, vidi šta sam pronašla! To je medaljona Herakliona! To je Skajev poklon za Bloom!
I svi smo veoma zahvalni ovom hrabrom mladiću. Bravo, hvala! Hvala puno! Bez njegove hrabrosti, naš svet bi i dalje bio pod ledom. A šta fali ledu? Straža, uhvatite uljeze! Tornado sila! I ja ću se pobrinuti za stražare, tamni haos! Vrlo lepo. Idemo da uhvatimo mamu i tatu, Bloom. Uštedite nam vreme i predajte se. Nemate gde da odete? Veliki žuti greben. Prelep je. Neke od najređih riba u magičnoj dimenziji žive ovde. Greben je njihov dom. To je divno za ribice, ali setite se, u pitanju su čeljusti. To znači da budete spremne. Ja sam uvek spremna. Tritonovo zagađenje, pazite! Koral se menja. Idemo odavde! Bloom, odvedi nas odavde! Nemoj da povrediš koral! Mislim da on ne osjeća isto! Dobro smo se borili u naše vreme, Marion. Stvarno jes, Moritel. Još imaš to u sebi? Uvek. Mač Domina! Idemo, ljubavi! Izvuci svoj mač! Da, gospodine! Ali pre nego što počnemo, mislim da treba da znate da se u stvari ne sećam kako se koristi mač. Skaj, dragi, postoji vreme za razgovor i postoji vreme za akciju. Tako je, hajde da uradimo ovo. Pa, sve ili ništa. Bolje da uradimo brzo nešto, ili ćemo biti jastučići. Razneću ih. Nije dobro. Samo pokušava da se odbrani. Ej, narode, pokušajte da pronađete izvor ovog mulja. Au! Požuri! Bloom, ovamo! Bravo, Serena. Super! A sada da vidimo šta imamo. O ne, Bloom! Vatrena oštrica! Super! Odlično! Uspela si, Bloom! Je, bravo! Bravo! Odlično! Evo ga! Dragulj hrabrosti! Mislila sam da će poslednji dragulj biti teško... Pazi! Vi male devojčice ne možete se ni uporediti sa svojim precima. Ove starkilje su opasne. Brinu jedno o drugome. Pa hajde da ih nateramo da plate. Spusti svoj mač ili će tvoj omiljeni kralj da dobije munju u glavu. Uradi kako kaže Marion. O ne. Mreža tame! Izgleda da je tvoja draga kraljica nekako vezana. Šta ćeš sada da uradiš, kralju? Marion, stižem! Ha!
Sestre, zaledi u statue od leda! Krenula je za Bloom! Omamljujuća spirala! Moje činje nisu uticale na njega. Nije dobro. Da ja pokušam. 13. pečat! A ni moje! Možda nije pravo. Hajde da saznamo. Bloom! Ovuda! Zeleni rast! Mislim da je to stvorenje čuvar koji čuva dragulj hrabrosti. Dakle, da bismo uzele dragulj, možda moramo da dokažemo da smo dovoljno hrabre. A kako da to uradimo? Postoji samo jedan način. Da uhvatimo hrabrost iz njenih čeljusti. Ovo nije vreme da budemo nesmotrene. Bloom! Ne! Vrati se! Ne, Bloom, ne! To se nije desilo! Wow! Bravo, Bloom! Uspela si! Nikad nisam sumnjala u nju! To je naša devojka! Dragulj hrabrosti! Čoveče, baš si ga zaslužila! Fantastično! Fantastično! Wow. Imamo sve dragulje! Naša potraga je završena! Wow! Uspjeli su! Pronašli su posljednji dragulj! Wow! O ne! Oslobodite ih! Ili šta ćeš ti? Ha! Ili će... Pasti, pretpostavljam. Hajde da pozovemo Tritona. Uhvatile smo Defnine roditelje, ali su malo hladniji nego što ih se seća. Reci mi kako da dobijem Sirenix, ili gledaj kako ću ti uništiti roditelje. Molim vas, ne. Govori! Ako je gurnem, hoće se slomiti? Molim vas, nemojte ih povrediti. Ne, molim vas, nemojte. Reći ću vam šta želite da znate. Odličan posao, Icy. Požuri nazad. Triton je uhvatio Defnu. Znači, gotove smo? Hajde da ih ipak uništimo. Hajde. Ne! Loš potez, žućo. Zapravo, mislim da je bio odličan. Vidite ko se pojavio. Moji roditelji! Da, zaledile smo ih. Sunčev bumerang! Morfix štit! Kaj, jesi li dobro? Valjda jesam. Dobro sam, Bloom. I shvatio sam da ću biti dok god si ti sa mnom. O, ja osjećam isto. Ti si pravi momak za mene. Valjda jesam. Pazi! Bloom! Evo ti! Triton je rekao da požurimo nazad. A onda da ne dan gubimo. Uzele smo šta nam treba. Ali kako ćemo da odledimo tvoje roditelje? Lako, uradit ćemo to zajedno. Zdravo!
spasao se nas mladiću. Uspeo je. Napred, Skaj! Bravo, Skaj! Mama, tata! Hvala ti, Skaj. Tako mi je drago da ste dobro. To je bilo blizu. Mislim da je ovo tvoje. Šta je to? Zdravo, Skaj! O, pa, mislim, Bloom, znaš, hteo sam... Sećam se! Sećam se svega! Bloom, ovo je za tebe. O, Skaj! O, Skaj, tako sam srećna. O, ne, Bloom. Skaj, šta nije u redu? Znaš, Triton je zarobio Defnu i naterao ju je da mu otkrije tajnu Sir Enixa. O, ne! Pronaći ćemo je, Bloom. Uz tebe smo. Pronaći ćemo je, gde god da je, i spasiti je. Računaj na to.